Dobro večer svima. Ja se malo bolje snalazim u bazenu nego sa mikrofonom, tako da ako imam nekih propusta slobodno. Drago mi je da vidim da Pivot ima veliki sportski potencijal, sama ova dodana nagrada to govori. Čuo sam da se takođe gradi ovde bazen zatvoreni jednih idealnih razmera za vaterpolo i nadam se da će se jednog dana ovde naći na ovoj pozornici i igrači i juniori i kadeti i igrači prvog tima, pa što ne i reprezentativac iz takvog sporta u kom smo najbolji na svetu. Hvala.